neki smeti ili ako se udavim, to je treći član, znači Lepterija, Župan i ja. Ko je to moć? A dok da pređem, ljudi? U Marcinu to je. Evo ga, stupaj, ljudi. Opa. Lepo. Zem fazla. Bravo. Jel idemo, ljudi? Opa, opa. Sad je ovako malo nezgodna situacija. Moram koncentracija na nivou maksimalna. Aj probajte, da vidite kako, lepo ono, vibrira. Ostilo je. Aj probajte. Nekaj,